Ljudi, moram da vam priznam jednu stvar, apsolutno sam se navukao na otvaranje Panini i sliči se za svetsko prvenstvo u futbolu, tako da danas znate koja je priča, 10 kesica, 10 šansi, 10 prilika da dobijemo nešto zaista fantastično. Vi lupite like, ostavite subscribe obavezno ukoliko želite još ovog sadržaja, zato što kesice nisu jeftine, svako ovo otvaranje me košta minimum 900 dinara, tako da drugari, nećemo mnogo da dužimo. Da vidimo šta će nam doneti današnjih 10 kesica, iskreno veoma sam se navukao na ovaj fazon otvaranja, zato što dugo nisam i onda kad dugo ne otvarate, jednostavno ovaj... To preovlada, je li tako? Idemo polako. Prva kesica za danas, Ochoa, ok, golman Meksika, ovo nam je duplikat, idemo dalje. Opa, šta, ne mogu, znači zašto, svaka prva kesica donese nešto fantastično, ali ljudi, ja ću bukvalno, ja ne znam, ja moram da počnem da se pravdam za ove stvari. Znači, Legends, reprezentacija Nemačke, osvajači iz 1990. godine, ovo je nešto neverovatno. Ljudi, ja ne mogu da verujem što se dešava. Bukvalno ne mogu da verujem. Lupite like makar za ovo. Ok, Danilo, dobili smo Danila. Dobili smo Iranca i prvi Švajcarac i to Jan Sommer, golman Švajcarske. Ok, ok, zaista fantastična kesica. Znači, ljudi, počeli smo veoma, veoma jako. Dva golmana. Golmani su inače veoma retki u ovom otvaranju, odnosno u ovom albumu. Svi se žale da ne mogu da dobiju golmane. Tako da nas očigledno je počelo da sere od samog početka, od prve kesice, već smo dobili nešto fantastično. I da vidimo šta je sljedeće, što ćemo da dobijemo u sljedećoj kesici. Ok, ponovo Danci. Skov Olsen, dobro. Jao ljudi, Urugvajac, ali znate šta je iza, da vidimo šta je to iza, I još jedna Legends kartica. Šta se dešava, zašto me sere ovoliko, ovo je bukvalno namešteno, ja ne mogu da verujem. Englezi Legend kartica osvajači 1966. godine. Imam osjećaj da će Englezi možda ovo svetsko da budu osvajači. Nešto mi govori da će možda biti osvajači. Valja zbog toga što je ona kraljica preminula pa možda žele da se oduže kraljici i narodu najverovatnije. Imamo dalje Nuno Mendes i ovaj fantastično Portugalac. Sjajno. I posljednja kartica za danas u ovoj kesici je Kamerunac Onana. Andre Onana, ali opet... Ja ću onanisati posle ovog otvaranja 100%, zato što u dve kesice smo dobili dve zlatne Legends karte. Ljudi, gde ovo ima? Gde ovo ima? Samo na mom kanalu. Tako da, nemojte zaboraviti da se subscribe-ujte ukoliko niste. Eventualno da lajkujte klip. Zato što ovaj kontent zaista nije jeftin, ali makar se apsolutno isplaćuje. Vidimo koliko smo dobili ovde. Rodrigo de Paul, Argentinac, idemo dalje, međutim, ne, ovo se ne dešava, ovo ne može da se desi, šta smo dobili, da li je moguće, Brazil 1970-a, ljudi, mene neko zajebava ovdje. Mene neko ovde zajebava, ljudi, znači ja ne znam šta se dešava, čove, ali to nije kraj, molim, šta, Francuska 98-a, Francuska 98-a, Brazil 770-a, da li je ovo bre moguće, ja ne mogu da verujem, šta smo dobili još, koliko smo još dobili, smo još Brazilca, Marquinhos, ma da li je moguće bre ovo, šta je bre ovo, ovo nije moguće, ovo je bukvalno nije moguće, ovo je skrivena kamera, Ljudi, šta je ovo? U tri kesice, čekaj, koga smo dobili još ovde? Ovde smo dobili nekog Australijanca. Australijanac, okej. Ljudi, šta je ovo? Francuzi, Nemci, Englezi i Brazilci. Ljudi. Ma ne, to je to, završili smo se danas. Vidimo se u narednoj epizodi, to je to, lupite like, ostavite, ja neću. Znači, ostalo mi još koliko je ostalo kesica? 2... 4, 6, 7, neću da otvaram, to je to, završili smo za danas. Jednostavno, ne želim da pokvarim ovo, bukvalno ne želim da pokvarim. Lupite like, ostavite subscribe, a mi se vidimo neki naredni put. Ćao!